te mi tražili da odvedem Alekseja i upoznam ga sa dedom, tako da u ovom videu to ću i da uradim. Dok smo bili kod babi i deda pričali smo svačamu, tako da ćete svašta čuti i vidjeti u ovom videu. Ako želite još ovakvih videa, napišite u komentaru, baci like i subscribe i ajmo dalje. Dobrodošli ljudi u novi video, pisali ste nam svi kako bi želeli da vidite kako deda i baba, to jest pradada i prababa, upoznaju Alekseja. Tako da danas idemo to da snimo i baš mi interesuje kakva će biti njihova reakcija kada ga prvi put budu vidjeli. Tako da idemo da se pakujemo, malo ćemo da snimamo tu šta radimo, to sve i onda pravac gaz. Jel ide to pakovanje, ljubavi? Ovo kako ide? Kako ti moram, ja ne znam. Pa osnovno ti kažem, ne znam, kad sam ih ja rasklapala i sklapala. Pa što da snimat sad ovo? Pa evo da vidimo kako ćeš sklopiti kolica, jel znaš da sklopiš kolica? A ne znam, očigledno. Pa i dok se ti baviš time, ja idem da spakujem stvari za Bići Bilića. E, jesi što? Bravo! Ja još nisam spakovala stvari. Imam osjećaj kao da se pakujem na 20 dana nekada. Pa sad svugde, gdje god da krenemo, sad ćemo se pakovati kao da idemo negdje na 20 dana. Da, meni potreba samo gaće čarate da presuče majicu i bomba. Ja sam dobar 5 dana pohtela. Dobre. Četkicu za zuba sam. Idemo da vidimo šta nam treba za Alekseja. Lepa naša sobica. Da. Ništa, pakujemo tetrapelene, što više, znači bukvalno ovih 5 tetrapelena koje su ostale čiste, sve sam ih popakovala. Treba to pati kad mi dođe ovog. Pa treba da, to će se lako oprati, ajde, to je jedna mašina. Ovaj je mleko za tijelo, mu treba... Kada ga pereš uču, pa će se lako oprati. Za čišćenje guze, ovo nam je za mazanje guze. Da ću poneti 3 bodića, da imamo da se presvučemo. Još jednu tetrapelenu, ovo nam je za oči i tako to. Čarapice jedne, fiziološke čišćenja očiju, pošto ima krmeljice. A flašice? I flašice moram da spakujem u svoju torbu jer ovdje više nema mesta. Mali Alekseja je tamo, jednog će pavala. Šta mislite, na koga više liči? Ljudi, da li ste za to da napravimo epizodu na koga Alekseja više liči, na mamu ili na tatu ili na njene ili na moje? Bi uzeli da onako neke slike pa bi upoređivali na koga više liči, a vi bi ono naravno glasali u komentaru na koga više liči. Sad evo, malo smo ga i pokazali. Evo, nas stižemo u sela. Ne znam kako će mama preživjeti po ovoj vrućini, brate, pošto mi bukvalno skapavamo. Ako babi i dede nema klima, tako da možda da se nećemo baš nešto dugo zadržavati, nego da ćemo da zapalimo lagano. Jer ono, Maja je stigla pre nas. Jes, smo mi sipali gorivo dok smo ono uradili. I evo nas ljudi, tamo ne došla tetka, tako da nas tetka snima, neće nas snimati jeca. Ovo je, evo ga, mali Alekčić, on trenutno čpava. Idemo da vidimo, ajde, gdje su baba i deda. Dođite mi, ljubio baba, svoga tatice. Ovo ne vidim ništa. Pa dobro, pa sad ste ušli, ne vidim ništa, ljubio baka, svoga tatice. Spava. Iglo moje, pravo. Ovo, ne gori zemlja, šta je ovo? Šta ne gori zemlja? Ja, moje pravo, luče. Ja čekam na počak one. Pa stigao, vidi. Ja vam, najka. Čipi. Čestitam ti na svemu. Spava. O, pičelino moj mali. Spava. Lepo spava, baš ga brige. Ja njemu nešto stavim pod glavu. U, šta je to, deda? To se kaže za zdravlje i da bude puno para kad bude velik. Mali, mali. Hajde, sine, buđenje, ajmo. Neće hajde, da se budi, evo, neće sata. Da se budi. Hajde, evo ti ga pradeda. Neće evo ti ga da pradeda, se ajde. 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 Ej. Pa ne mogu tako, nije jeo 4 sata. Pa dobro, on će se bunit kad bude teo da jede, on će se probudit. Pa ekstra mu je, vidiš da spava. Vidiš da će spava. Umoran je, posle kupanja i posle svega. Pičulin, ha! Kakav je, deda? Odličan. Odličan. Pravi momak. Biće pravi čovjek. Pa od dobrih roditelja mora biti i dobro dijete. Narašće on, narašće brzo. Pa da, pa znate koliko je narasto do sada. Aha. Bio je baš mali, mali, sve mu nogice bile smežurane kad smo ga doneli. E? Meni bilo strašno ko šta pići mali. A, narašće. A sad se obucio, ima podbratka, ima, boga mi, svega. Pa da. Ja da ću vam meni, dok prande ovako za uvu, uveti malo. Ne reaguje za ništa. Ništa sad. Sad ni neče, ni ne vidi ništa. Ništa ne samo reaguje. Samo mu se spava. Neka. Poslije će, kad bude reaguo, pa ćemo onda da vidimo. Da. Mala sedi mi u krilo.
Znaš tu pesmu, baba? Daj brega! Dođi ti vamo, mala! Ajde! U krilu double date! Ljudi, da li ste za to da snimimo 24 sata? Deda, ja idemo na double date! E, to je dobro, brate, zapravo, a? Skini mi kečelju, bre! Ajde, masiraj me sad malo. Evo ga, masiramo. Ja. Deda, ja masiramo žene naše. Odsuđe me, vole! Leči, vole! Vole me ruke od suđa kog sam opala. Ajde mi ovaj! Op, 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 op! Ne! Nemoj se dobro! Eto, razboka babu. Satra babu, gledamo. Satra te! Miljava! A ljudi, ovdje kao što vidite smo uzeli kajsije jedno 150 kila. Nikad nisi pekla rakiju. Destilacija. Ljudi, ako hoćete da snimimo kako pečemo rakiju, tipa tamo, za koga to? Kaj magusta je, boga mi to, jel? Molim. Kad je gotov kum? Kad je gotov? Da. Prestani je da vri. Ja bih ništa nisi rekao. Za koliko je to otprilike? Ne znam šta je to. A znam ja šta je, no za koliko je to djelo? A može biti za 21 dan ako je vruće vrijeme, a može biti i za malo duže. To se sad greje, u stvari, sad pa ne, se smela, pa stvarno vri. Tako da ljudi, ovo smo uzeli za Alekseja, da ispečamo jedno, tu će biti jedno 20 litara rakije. Ajde, da koliko će biti u stvari? Pa, otprilike 20 litara. To ćemo da iskoristimo kada se Aleksej bude ženio ili za 18. rođendan, a možda i za krštene sljedeće godine, nemam pojma. Tako da, lepo smo mi to sredili, a, Bikalarka? Pa da. Pa da. Da. Biće, boga mi, bit će da se pije za Alekseja, bajo moj. Ima samo da se slavi, samo rakija domaća, prava kajsija, bez kušpica. Ako ćete to da snimimo, obavezno pišite u komentarima. Ljube, šta je ovo, guvance? Posrala me ptičica. To znači sreća, jej, sreća moja, posrala me ptičica, malo guvance. Ja sam bukvalno mislila da je kišica i ovo. A nije od Alekseja što si ga preslačila malo pre možda? Ne, ali bukvalno izgleda ko njegovo guvance. Pa da, vidiš. Te boje je. Šta radiš to, jete? Šta ti je, boši me, bog te mazo? Se dereš na mene, čoveč. To si budala, znaš. Pa što se dereš tako uvek, svaki? Jesi snimio to? Aha. Upašio sam babu malo. Da, jer risnula. Ajde da ti meni ispričam, kako je bilo kad si prvi put otišao u Novi Sad kad sam te vodio u restoran da jedeš? Joj. Slušaj to, ljudi. Slušaj, ovo je bukvalno najjača priča. Kako je došao zdrav, vedar. Dobro. U Novi Sad, prošeto. Ajde idemo na večeru. Ajde idemo. Pošli u neki restoran to. O, ne znam mu ja naziv. Ajde svak naruči. Baba umire, gledamo. Svak sebi naruči šta će da jede. Uzme onaj recept da vidim. Ajde ovo ću. Žoto ili više ja ne znam. Ali bilo je tamo još neki isi. Jesi je ovako, baba udavi se čovječe. Baba polako jepo. Gde ćeš čovječe? Pa ne stik otet. I ja lepo, ajde jedemo sad. I na kraju meni jedna muka neka, pa muka, pa muka. Hoću da povratim, pa neću. Pa. Jedva sam ja došao, još meni kaže unuk, ajmo još prošetat, ne, nemoj da šetam. A jes, ja mu rekao, ja da šetam, kaže neće, ne mogu. Oda ja kući. Pa sam ja šta će tu biti? Jedva sam čekao da dođem kući. Kad sam došao kući. Šta je onda bilo? Ja kažem, aj popijem malo vode, možda će me proći. Aj joj, braj, ono još gore. Ja lepo u WC, a dva prsta u usta, povraćaj. Pa još jednom, tri. A kako to ne mogući? To su dobri restorani Novi Sad. Ja sam tako, tri puta. I sve što je bilo, ja sam... Jesi ti završio sa gradskom hranom i restoranima? I sad... Samo domaće, ade da? Ne, ja više ne jedem. Samo sveže kad vidim da spremam. Ovako, a? Gradska rana. Ta brza rana. Ja podnosim i na... To je katastrofa. Deda, bukvalno završio sa svim restoranima i nema šanse više, dede, jer se izrigao od tog rižota, a bukvalno ono restoran, ono super top, dobar, ono, brate. Samo ne znam šta mu je bilo. A bukvalno prvi put sam ga ono izvod da kažeš, ono, kao grad. Dede, brate moj, to je to bilo, ovo je najjače story taj vikada. Izrigao se deda od svega, pa kao... Hoću da kažem da ja, meni je bilo jako krivo i žao kad ste se vi naljutili i šta je već bilo. Kad ste se naljutili, I onda još ste me pezali oba dvoje. Prenkovali su inače. Meni je baš krivo zbog toga. Ne, baš mi je bilo krivo. To? Pa šta da znam, danas sutra nađe neku mlađu ljubu. Ti nađeš, ajde sad ti zafrknaj posao. Mogu da objasnim to sebi, zato što mi je Jelena bila draga srcu. Ima ono nešto... Šta je? Nešto ima? Lepo, nešto ona. Prirodno, nešto sve, kako da ti kažem. To mi je bilo radosno što je ona, i što je ona tvoja žena, i što ona tvoja majka postala. Odnosno, postala majka, ona postala majka. Keo! Ne! Dobro je, mamice, vidi. Pa postala je majka. Nemojte plakat, šta vam je? To
To se radujem. Rekla sam ti, dve želje su mi se ispunile. A če, znači ispunile su to da si dobila pravo unuka i da sam ja našao dobru ribu. I da sam našao dobru ribu. Da ste vas dvoje zajedno, da ste muž i žena i da ste dobili dete. A bitno da si dobila pravo unuka, šta sad, Jelena, ono manje više? Nemoj me sad. Sviđa ti se ona. Nisi dovo druga. Jelena mi je bitna. Pa onda ide sve dalje. Znači Jelena pa onda ide pravno, pa ja, pa Maja, pa... Ti si bitan, i ti si bitan, ali... A Maja ništa! Ma čekaj, Maja će doći na red. Mi radili pre nebitu, tu sad Jelena i ja kao nešto raskinuli. I ja sad dolazim i kažem babi, rekao... Pita ona mene šta radim tamo vama, Nikola je već bio pored mene i govori, reci da si s novim dečkom. Pa evo me sa dečkom novim. I baba se baš onako osjetila sam da se nekako... Plakala! Nisam puno objašnjala, jel da nisam ništa rekla, samo sam... Da, kao dobro, ajde, ništa, čao, i prekinu, i meni je bilo jako strašno i žao, ali smo, da, i bili smo u Topoli, i govorim Nikoli, rekao idemo odmah za selo, zato što mi je žao, mislim, žena se razočarala tamo tužno, je rekao, garant plače. Zim, jako, baba je rekao, baba, rekao, evo stigo ja, rekao, došao sam sa novom djevojkom. Ajde. Ona kaže, ne, neću novu djevojku, samo Jelenu hoću da mi doneseš u kući. Ja gledam baba, rekao, šta pričaš, ako sam misli, stvarno sam došao s novom djevojkom i ona to kaže, brate, za Jelenu. Moja kuća, moja kaže. Kako možeš reći tako nešto, unuk, ti dole novu djevojku možda, koja je možda bolja od Jelene, iako ne postoji bolja od Jelene. Ali ne možemo moje srce je... Za Jelenu, jel? Za Jelenu, a za mene baba. Ti si drugo, Majo, unuka. Upričamo jedne. Evo ljudi, raspravi. Moje srce je za jedne. Moje srce je za jedne. Voliš ti jedne? Kao... Evo baba plače. Osobu, kao... Raspakala se, devojka. Baba, mogu se da toliko voli. Evo, plaću. Šta ti? Evo ga ljudi, vidite. Sretna, odabirom snaj. Rekla sam ti da sam imala srećna. Na koga vam liči kako se zove Aleksej? Na više, na mene ili na jednu? Ne liči ni na jednu. Kako ni na jednu? Na koga liči? Komšiju? A na mene liči malo više, realno. Ajde, priznaj baba. On će se menjati, ne mogu. Ko će se menjati? Neću da ga menjam, brate. Sad sam ga dobio, treba sad već da ga zamenim. Gdje da ga zamenim? Za jedno tri mjeseca, onda će se znati na koga liči. A ja mogu da ga zamenim negdje? On se kao mali menja, djete se menja. A kao mali djete se menja. Samo prevećeš reći naopački. Pa kaže, on ću ga menjam, a ne idem za menjam, neću dete menjam. Dobro, otko znam. Kroz tri mjeseca će biti sasvim drugačije. Vi pa ćete... I sad idemo da snimimo kako će Jelena da izvadi za dojenje, ajmo. Liči sam nas je ko malo prasi. E ljudi, sad ostavljamo malo Alekseja, babi i dedina na čuvanje, a mi idemo na jezero. Baba, bez striptiza, šta radiš? Ja sam brzo sklonila jer sam mislila da će biti gola. A jeste, da, gola se skida, da, najbolje. Otela sam manti da obučim. Ajde, jesam te uplašio jako. Nemo šta. Tako da idemo, ajmo. I napokon, vreme za nas! Jej, posle mjesec dana idemo. Jelena i ja sami negdje. Kako se osjećaš, ja vidim da ti blistaš? Da, jako sam sretna, osjećam se onako kao da smo na početku veze i kao muvamo se. Zar se tako već osjećaš, Bog te? Da, tako se osjećam, kao da nam je prvi dejt. Bili smo Alekseja kod njegovih rababe i pradede. On spava, miran je, pomiran je danas zato što je jako vruć, a tamo nema klime, on čovjek naviko na klimu. Najuko da se klima. Ljubavi, kako se osjećaš ovako ko smo izašli? Ma ekstra, gle ekipe, gle ovo ekipe, gle ovo hrane, gle ovo piva, gle piva, svega šta ovo ekstra nam je. E, a jel ti nedostaje Bizbirić? Pa da, sad već malo da. I mene panika, malo vatno. Što imate panika s babom i dedom, šta ti opusti? Pa zato što sam se odvojila od njega. Dobro, znam se prvi put, da nisi prvi put, ali prvi put na duže vreme malo. Da. Došli smo sinoć u kuću u to, pošto nismo ove ostali kod babi i dede da spavamo. Da je malo toplije kod njih. Za Nikola i ja ne bi baš naspavali. Ovako ne spavamo. Evo ga Aleksej. On je valjda zaspao sad, pošto sam se hranio. Došla sam ovdje u stvari samo da vas on pozdravi. Malo čao, drugari, kako ste? Ja ću uskoro da se pokažem, da me vidite, da vidite na koga ja to ličim. Na koga liči beba? neće da spava nešto, ali meni još bolje, zato što preko dana je aktivniji, noću spava, tako da možemo i mi malo da se naspavamo. Ljubav, jesi istrenirao? Da.
Dobro. Sam ja, brate moje. Jesi, Jaksin. Šta radimo sad? Ništa, idem da spremam ručak, pošto baba i deda dolaze na ručak od nas danas. Da, a ja idem sa Aleksijem, tako da ne verujem da ćemo snimati to sve. Pa dobro, snimamo baba... što možemo. Da. Da, snimamo što možemo, uglavnom baba i deda dolaze i vode Alekseja da bi mi mogli da idemo na bazen. Evo, došao je deda, gdje je baba? To je moja mlada gospođa. Ja mogu glavu na pola sata ispod klime se stavlja, ne mogu dođem sebi. Nemoj to. Moram čovječ, pa ne mogu drugačije. A jeco, kako ti podnosiš? Meni je dobro sad. Tebi dobro? Pa da. Luka. Pa dovoljno, kad je malo toplije. Hoće vama biti hladno. Kad je malo toplije, onda je još bolje. Još bolje, da ugasimo. Ugasimo to. Trošimo struj. Ok, idemo ja i Jelena sad na bazen. I sad, kod koga da ga ostavimo, baba? Znači, dogovorili smo da ga ostavimo kod tebe. Jeste. A sad i Maja hoće da ga ostavi, znači, kod koga da ga ostavimo? Kod deske. Nismo imali prvi dogovor, Maja nek se odmara za svoj putak, će ići s vama. Ali ja ću sa Aleksejem da se odmaram. Ako će ići s vama, nek ide, ako neće, ne mora, nek spava. Pa spavat će sa mnom tu. Ova Igor, završena priča, nemoj se... Znači, mora ići s tobom, baba, jel? Ma ne može, ne. Mora ići s nama, zato što vi treba da dođete. Mora ići s nama, ja, mora. Šta će misliš, deda, mora ići, a? Mo, nego šta? Šta ti kažeš, Jelena, kod babi ili kod Maja da ga ostaviš, šta radim? Ne, ne, bolje da se ne izjašnjava. Misliš, a? Tačno, tačno, jer to mi... Voliš i jednu i drugu... Ja ću da izađem iz rada. Voliš i jednu i drugu, ali neutralna si. E, a baba mora ići u kuću. Ajde, vidi baba, vidi on kako ja mene voli. Piše ovdje, volim tetku najviše. Pa hoće da ostane piše. Ja sam za to da glasaju. Ajde, nema glasanja, nema ništa, ide s nama. Igra o makarci si kamen list. Ne. Ajde baba, igrajte makarci si kamen listu, ko će Aleksija da očuva? Neću ti ja. Ajde, može. Ma ne dolazi ovdje. Znači gledaj, fora je da papir pobeđuje kamen. Kamen pobeđuje makaze, a makaze pobeđuju papir. Ti jedno od ta tri treba da pokažeš i ko znači, koga pobedi. Ma nek stoja, ajde. A vidi, pripremila se! Neću, ja znam, sad zrži ruke, ajmo. Ajde, ne. Ajde, baba. Ajde, baba. Ajde, baba, sad ti. Ajde, ajde, vidimo ko će. Ko će pobediti? Baba, ali ti ako izgubiš Maja ga uzima, ajde. Ajde. Može. Ajde, makazice, kamen, list. A, o, baba, pobedila te baba, eto ga! Kako se buni? Evo, buni se, jer je baba pobedila. Baba, a pobedila se? Kako se osjećaš kao pobednika što ćeš nositi Aleksa? Ma, ja sam uvijek pobednik, ajde. Bravo, makice, mogu će te rastori, baba. Prvi put igra. Aleksa je ovaj, ostaje sa mnom svakak. Ma ona od 19 godina pobednik. Kad je tebe upoznala, je tako ga? Stigli smo z bazena kod babi i dede, idemo po Alekseja i vodimo ga... Da se upoznaju sa stričevima. A i da vidimo njihovu reakciju. Mislim, a to je braće, brate, nemoš te nazva striče, to su mu braće bukvalno. Mislim da će im biti mnogo čudno, jer danas na bazenu kad su skontali da nemam stomak, govorili su kao nema bebe, nema bebe. Da. A mi im govorimo svo vrijeme kako beba spava kući, oni su onako zbunjeni. Pa idemo da vidimo njihovu reakciju. Mile, mile bake, co je, ide mi tući, kada mi opet doći? Odo smo, pa ne znam. Dođite mi, dođite mi. Ćemo, ljudi, idemo sa babom i dedom, Aleksej, Jelena i Stojak. Idemo, ljudi, na taru i snimamo pre-brutalne klipove. Tako da, jel jedno čekaš? A? Može, može. Biće gasta. Idemo u vodenicu. Ja. Može. Idemo u vodenicu vampira Save Savanovića. Da, idite vi, ja čuvam Aleksa. Ti čuvaš, a dobro. Ajmo, ajmo. Ne spava beba, sad ćemo da idemo. Idemo da vidimo gdje je beba. Može? Eno je tamo. Eno je tamo. Vidi. Hajde da vidimo bebu. Vi ste toj bebi stričevi. Da. Vi ste mali strikani. Dođi. Ajmo, polako dođi, vidi bebu malu. Vidi ga, isto je ko vi čoveč. Mali bratić vaš. Oj, oj, oj. Vidi ga. A? To je beba. To je beba što je Jeleni bila ovdje u stomaku, sad to je ta ovdje beba. I evo nas kući, samo da završimo klip. Hvala vam što ste gledali do kraja. Vidimo se u nekom narednom klipu. Napišite ako hoćete da pravimo video ono što smo rekli, na koga Aleksa više liči, na mene ili na Jelenu ili na njene ili na moje. Tako da pišite obavezno to u komentarima, bacite like, bacite zvonce, date kada je sljedeći klip. I idemo zato što se Aleksa mali buni. Ćao!